Kažu da se za 10 godina u Srbiji gasi 700 sela. A ako na to dodam podatak da je 2013. bila godina kada se najmanje dece rodilo, mogu samo onako da... Ma ne mogu ništa, samo da uzdahnem i da kažem poražavajuće. Ja sam naišla takođe na podatak da godišnje 35.000 ljudi napusti Srbiju u potrazi za boljim životom. A sada da li ih to i sačeka na drugom kontinentu? Evo, prosudite sami, stiže jedna naša priča iz Čikaga. Nataša je moja drugarica, koleginica, koja je pre 7 godina rešila da se otisne preko bare u potrazi za boljim životom. Razlog mog odlaska je verovatno isti kao i kod većine, težnja ka boljem sutra. I ako sam završila fakultet i radila posao kojima mnogi sanjaju, nisam videla budućnost u zemlji u kojoj nažalost vlada totalno poremećen sistem vrednosti, ceni se novac i položaj, a ne znanje, trud i rad. I kako ti je danas u Čikagu? Ja pretpostavljam da si nekad i nostalgična, ali opet i vrlo realna i svesna svih prednosti, ali i mana života u Americi. Život ovde je totalno drugačiji nego kod nas. Sve ima svoje prednosti i mane. Naravno, u Srbiji imate druženje, u Americi prvenstveno novac. Samim tim i ostvarenje nekih planova. Iako je i ovde kriza i dalje važi ono koliko radiš, toliko zaradiš. Da, prava rečenica. A reci mi, šta je sa pričom o ostvarenju onog čuvenog američkog sna? Nikada nisam živala američki san. Mislim da ipak treba imati ludačku sreću da bi vam se preko noći preokrenuo život. Taj takozvani američki san nikada nije ni bio moj neki cilj. Ja sam samo zaista želela da živim normalno, što mislim da svi zaslužujemo, naročito omladina sa prostora bivše Jugoslavije. Da. Meni je važno da svi živimo svoj san, jer onda i život dobija smisao. Eto, Nataša je srećna udata, majka je, i hvala joj što je sa nama razgovarala na ti. Ja joj šaljem pozdrave preko streama, preko bare, sve do Amerike. A vas pitam, dragi moji, kakav san vi sanjate i kakav san živite? Čekamo odgovore na Facebook strani Sa Vesnom na ti.